Poštovani gledalci, dobroveče. Još jedno izdanje emisije Bez kompromisa, kao svakog utorka i četvrtka, i ovog puta vas pozivam da na već poznati broj telefona 011-3612-111 pozovete, postavite pitanje mojim gostima ili pak da date viđenje trenutne situacije. Trenutna situacija je takva da je danas zvanično CIA objavila, između ostalog, šemu podmićivanje u kojoj je upleten lider Narodne stranke Vuk Jeremić. O tome ćemo razgovarati, ja ću predstaviti svoje goste, pa ćemo onda pogledati prilog. S moje leve strane je Aleksandar Šešelj, zamenik predsjednika Srpske radikalne stranke. Dobroveče, hvala vam što ste došli. I Milan Đukić, na prvom mjestu advokat, dobroveče, i narodni, odnosno poslanik u AP Vojvodini. Ja bih sad zamolila režiju, koleginica Valentina Milenković uradila je prilog što se tiče Vuka Jeremića i kako i na koji način je to CIA saopštila. Committee of Oversight, we need to pursue the Chinese relationship with the Serbian politician Vuk Jeremić, who first attempted to introduce Yi to the Bidens in 2015. From August 2015 to June of 2015... Republikanci u predstavničkom domu saopštili su da su članovi porodice aktuelnog američkog predsjednika Joe Bidena primili milionske uplate od stranih entiteta u Kini i Rumuniji, uključujući vreme kada je Biden bio potpredsjednik. Odbor je dobio nove bankovne evidencije koje se navode u memorandumu u sudskom pozivu i uključuju uplate kompanije povezanim s Hunterom Bidenom, a republikanci tvrde i da je Hunter Biden koristio svoje porodične veze da bi pomogao u održavanju sastanka 2016. između srpskog kandidata za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Vuka Jeremića i tadašnjeg savjetnika za nacionalnu bezbednost potpredsjednika Kolina Kala. Marko Miškeljin iz Centra za slobodnu politiku podsjeća da se Jeremić uvek pravdao da je žrtva političkih obračuna u SAD-u. Sumnja se da je korišćen mito, a većina tih dokaza koji se sada pojavljuju jesu došli iz tog čuvenog laptopa Huntera Bidena koji je pronađen u jeku izbora, odnosno izbornog procesa u Americi 2020. godine, i sada to polako izlazi na videlo, s obzirom da u prvom momentu nije postojala neka volja ni u medijima, a ni politička volja sada kada republikanci imaju većinu. Oni su pokrenuli taj komitet i ispituju u čemu se to zaista radi i smatruju da Vuk Jeremić je jedan od ključnih svedoka, što nije prvi put da se njegovo ime pominje u kontekstu nekih većih međunarodnih malverzacija koje su opet imale veze sa njegovom pozicijom u Ujedinjenim nacijama. Republikanci su izneli optužbe da je Jeremić zapravo pokušao da iskoristi svoj poslovni odnos sa Hunterom Bidenom i njegovim saradnicima kako bi lobirao za mesto generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Sve informacije su potekle iz bankarskih izveštaja. Perko Matović iz Centra za nacionalnu politiku podsjeća da Jeremić već od ranije bio upoznat sa tom istragom. On je bio pozvan i da svedoči početkom ove godine, čini mi se, u tom slučaju. Dakle, on je definitivno bio involviran, mi smo to znali iz dokumenata koja su bila procurena. To je jedna bivša politička ličnost na našoj političkoj sceni i nije ni čudo što za njegovu partiju više ne glasa ni njegova najbliža rodbina. Postavlja se ključno pitanje. Da li se opozicija u Srbiji u proteklim danima toliko zalaže za borbu protiv nasilja, samo kako bi prikrila ovu veliku aferu koja je isplivala na površinu? Pozdravljen haos je protesta je pokušaj nasilnog preuzimanja vlasti i ja moram da pohvalim eleganciju i načina koji su ove veoma niske, perfidne i odvratne udare na sebe primili Aleksandar Vučić, predsjednica vlade Ana Brnabić. Dakle, zaista su se dostojanstveno držali, napadi su tu kako bi se na jednoj zaista tragediji u kojoj treba da budemo jedinstveni se preuzela vlast na nasilan način. To oni po ko zna koji put pokušavaju. Te demonstracije nisu ništa drugo osim toga. Mislim da je potpuno pogrešan potez, potpuno pogrešnom momentu. Pogotovo kako govorimo o toj blokadi Gazele, pričamo o blokadi međunarodnog puta, šalje se potpuno pogrešna slika u svet. Kako je na konferenciji za novinare nedavno saopštila republikanka iz Južne Karoline Nancy Mace, postoji osnovana sumnja da je od avgusta 2015. do juna 2016. kineska kompanija State Energy uplatila Jeremićevoj kompaniji $3 miliona. Mace je navela da Jeremić pisao Hunteru i pitao da li može da se sretne s tadašnjim savjetnikom za nacionalnu bezbednost predsjednika SAD-a Colinom Kalom, a u vezi sa izborima u Ujedinjenim nacijama. Evo, imali smo prilike da čujemo prilog, da krenemo sa pitanjem. Ja ću krenuti od Aleksandra Šešelja. Aleksandre, kako vi vidite ovu situaciju, pogotovo kada je reč o Vuku Jeremiću i dobro znamo kako i na koji način je on lobirao da ponovo postane generalni sekretar Ujedinjenih nacija? Ne bih te dve stvari povezivao.
on je ponovo, nije on bio generalni sekretar, on je bio predsjedavajući, izvinio. Da, ne bih te dvije stvari povezivao, pošto ključna stvar koja se desila je kada je on bio kandidat za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija je bila podrška zvaničnog Beograda, odnosno Srbije. U tom trenutku vlasti u Srbiji su oklevali da li do toga dođe, ali ipak tada je procena bila da treba da se podrži Vuk Jeremić, iako sam ja bio protiv toga, ja mislim da je on naneo mnogo štete našoj diplomatiji, našim generalno spoljnopolitičkim pozicijama i ugledu Srbije u svetu. Dakle, on je neko ko je poznat još iz dosija Wikileaksa kao osoba koja je raportirala u američkoj ambasadi, uvek podnosila izveštaj tamo o svom delovanju i o planovima za rad u budućnosti ministarstva spoljnih poslova u vreme dok je on bio ministar. Ja mislim da je to nešto što je sramotno i što ne bi smelo da nam se ponovi. Imamo svedočanstva iz Wikileaksa. A kad pogledate sada ove stvari, ovo je jedan odbor u donjem domu američkog parlamenta, odnosno predstavničkog doma, gde su nedavno većinu preuzeli republikanci. Oni su formirali ono što bi kod nas moglo da bude pandan anketni odbor koji se bavio temom kako su članovi Bajdenove porodice bili upleteni u kriminalne afere svuda po svetu, pa su došli do te nevladine organizacije na čijem je čelu Vuk Jeremić. I tu nema ništa sad tu spektakularno novo. Vi kad pogledate i nevladine organizacije u Srbiji, one funkcionišu po istom principu. Dakle, to se ili služi za pranje para, ili služi za neki drugi uticaj i neke druge šeme oko kojih se vodila ova rasprava i u Americi nekoliko već meseci. On je neko koji je uvijek bio prozapadni, on je uvijek bio blizak tim demokratama i njihovoj administraciji i njihovoj političkoj vrhušci u Sjedinjenim Američkim Državama, i to je zaista ništa nepoznato. Mi sada ovdje se nešto frapiramo kao da je on neka uzdanica ovdje na srpskoj političkoj sceni ili neko od koga smo mi očekivali nekakve patriotske stavove i slično. Dakle, on je neko koji je predsjednik jedne stranke koju je kupio od Miroslava Aleksića, koji ima neku Narodni pokret Srbije, tako nešto. On je njemu dao novac, uzeo stranku, preregistrovao i promenio ime i on je sada predsjednik neke novoformirane stranke, a to je u stvari stara stranka iz registra političkih stranaka u Srbiji, i okupio je škartove iz svih drugih stranaka. Vi imate Sandu Rašković Ivić koja je promenjala 6-7 stranaka, imate ovu bivšu Dačićevu savjetnicu Dijanu Vukomanović, tako neke figure koji su bili ranije po drugim strankama, i oni su odjednom nekakva nova lica, nova snaga i slično. I on je čovjek bez ikakvih političkih uverenja. I to je također jedna činjenica. On je sada neko ko se zdušno zalaže za borbu za opstanak Kosova u Srbiji i tako dalje. To je samo deklarativno. On je neko ko je uradio mnogo na nezavisnosti Kosova takozvanoj, i on je neko ko je uradio mnogo na afirmaciji takozvanog Kosova uopšte na međunarodnoj areni, kada pogledamo i koliko je zemalja priznala nezavisnost Kosova i šta su efekti njegovog rada za tih 4 godine, odnosno 5 godina za koliko je on bio ministar spoljnih poslova, to je zaista bez ikakvih rezultata, odnosno rezultati su izuzetno negativni. Tako da je neko ko je jednostavno usmeren na te stvari koje se mogu nazvati kriminalnim aktivnostima, njega apsolutno ni nacionalni interes Srbije ne zanima, ni bilo kakva politika Srbije ne zanima, gleda čovjek svoju korist, to je takav je bio i u prošlosti, takav je i sada. Ne znam zašto bi bilo ko trebalo u Srbiji da bude iznenađen, da bude šokiran ovim navodima koji su se pojavili u Americi. Ja sam mislio da je to poznata stvar ovde. To što je on licemeran i što se predstavlja javnosti drugačije od onoga što je radio, a podsjetit ćemo se da i u Wikileaks svojim depešama stoji i da je rekao jednom američkom izaslaniku kako je Kosovo gorka pilula za koju Srbima treba šećerni omotač da bi je lakše progutali, i da posle jedne tribine povodom NATO agresije na SR Jugoslaviju, gde je malo oštrije govorio o NATO paktu, otišao isto to popodne u američku ambasadu da uputi izvinjenje Amerikancima i da kaže da je on mora da na taj način da govori o NATO paktu, iako on to ne misli, zato što je predizborna kampanja blizu u Srbiji i slično. Dakle, on je čovjek jedan bez ikakvih političkih stavova, neko ko gleda šta bi bilo najkorisnije za njega u datom trenutku, i neko svakako ko nema neku vrstu patriotske politike, već i slučajno usmeren na ove koruptivne kombinacije.
Ja svakako ovog puta, pre nego što nastavim, molim režiju da uključi klimu, a isto tako i da postavi broj telefona, jer pokušavam porukama, ali međutim niko ne reaguje i režija očigledno ne reaguje, ali dobro, evo, krenuli su. Da nastavimo, Milane, vaše viđenje stvari, Vuka Jeremića i... Ma vidite, ovako, o čemu se radi, dakle, kada govorimo i pravimo neku političku analizu, onda... I uvek nezahvalno, ja ne volim da govorim o nekome ko nije tu i ko ne može na neki način da odgovori na sve ono o čemu mi znamo. Ovo su stvari koje su zaista proizašle između ostalog i informacije do kojih smo došli, a vezane su za nešto što je američka unutar stranačka borba. Dakle, imate teške optužbe na račun Trumpa s jedne strane od strane demokrata i onoga što je došlo kao posledica procesuiranja i vrlo dugo, vrlo teške optužbe na račun Huntera Bidena, sina aktualnog predsednika Josefa Bidena. One su vezane pre svega za ono što su bile njegove operacije finansijske u Ukrajini, a onda i ono što je, dakle, na unutrašnjem političkom planu radio. To su priče koje je ovaj odbor kandidova informacije koje su dobile, a vezane su praktično za informacije njihovih obaveštenih službi, što se sve uvek naravno uzima sa rezervom, ali oni zaista jesu napravili nekakvu šemu u kojoj je sin aktualnog predsednika Sjedinjenih Država, dakle, jedan od sinova, Hunter Biden, učestvovao i tu se pominje ime lidera političke organizacije u Srbiji, odnosno neke njegove nevladine organizacije. Ja moram da kažem jednu stvar. Dakle, ne možete da generalizujete nevladine organizacije u Srbiji, ne možete da generalizujete da su one ono finansirane sve s polja i da su sve špijunske i tako dalje, i tu se ja žestoko ne slažem sa onim što je rekao Šešelj, jer je to nepravedno, kao i svaka vrsta generalizacije. Kad govorimo o nevladinoj organizaciji o kojoj su govorili ovi predstavnici odbora u Sjedinjenim Američkim Državama, uvek postoje mehanizmi da se te i takve stvari preispitaju, da određeni vrednostni sud. Ne slažem se sa onim o čemu je Šešelj govorio, a to je da je iza njegove kandidature stojala, ne znam, su Sjedinjenim Američke Države, naproti, vrlo jasno. Nisam to rekao. E, dobro, onda vas nisam dobro razumeo. Iza kandidature gospodina Jeremića, to treba se zna, između ostalog, žestoko stojala Ruska Federacija koja je lobirala za to da on na to mesto dođe. To je tačno. To je tačno, to je dokazano i vrlo jasno spram zemalja koje su pre svega u njegove kandidaturi učestvovali, da je to činjenica. Dakle, to je vrlo lako proverimo. Ono čime mi ovde zaista treba i možemo se bavimo jeste da, dakle, ukoliko postoji bilo kakav problem ili je to vezano, to će organi Sjedinjenih Država eventualno da ispituju, ili će neki naši isto državni organi, ukoliko postoje neke posledice koje su vezane za Republiku Srbiju, to da rade. To je početak i kraj. Mislim, to je jedino, kako vam kažem, odgovoran pristup. Što se tiče Huntera Bidena i svega ovoga što su teme, mislim da će one u narednih nekoliko meseci tek doživjeti svoju ekspanziju, kao i one teme koje su vezane za Trumpa, jer ulazimo objektivno u predizbornu kampanju i sada će se truditi da sve one stvari koje mogu pronađu, a gde ono uvek svačiju pretpostavku nevinosti poštujem, dakle ima ono što kažu dima, a možda i vatre, da se one stave u javnost, da se problematizuju i ispitaju. E, sad je pitanje da li to u nekom političkom momentu, u momentu neke političke doslednosti nekome ovde na unutrašnjoj našoj sceni i na sceni u Sjedinjenim Američkim Državama, dakle, može da bude problem, pa da se pokaže da li govorio jedno, a radio drugo i tako dalje, i tako dalje. Pa vezano za Huntera Bidena, pre svega, u stvari vezano za ove nevladine organizacije, dakle, ja ne bi također da generalizujem, ali onaj ko dobija novac sa Zapada, on radi za zapadne interese, tako da... A onaj ko dobija iz Rusije, on radi za Rusije? Pa ja za takve ne vidim. A vi takve ne vidim? Ja takve ne znam, ne znam takve, možda vi znate koje su te, ja stvarno ne znam ni jednu koja dobija novac iz Rusije. Ja mora to da znači. Znači, ako dobija novac iz Rusije, znači da bi radi za njih. Pa ne, nego ko plaća za njega radite, mislim, u tome se radi. Može to da bude sad da je neko velikodušan da plaća zato što mu se sviđaju nastupi ili ta neka tema kojom se neka organizacija bavi, to je zaista nešto vrlo naivno, a u svakom slučaju mi imamo iskustvo i znamo kakve su te nevladine organizacije koje su finansirane sa Zapada i po našem zakonu oni moraju da prikažu te svoje donacije na internet sajtu te organizacije i tu se jasno vidi kada govorimo o tim nekim koje su najprisutnije u javnosti, kao što su organizacije Nataše Kandić, Sonje Biserko ili neke slično, dakle, su oni finansiraju, to su poznate informacije, a ja se inače zalažem i
stranka koju ja predstavljam, da mi usvojimo američka rešenja iz takozvanog zakona o stranim agentima, koje oni tamo već decenijama imaju taj zakon, koji ne primenjuju samo na Saudijsku Arabiju, inače se to primenjuje u praksi u Sjedinjenim Američkim Državama, gde jednostavno ukoliko vi nastupate, nastupate kao agent uticaja te i te države, te i te kompanije i slično, ja ne znam zašto je to nešto što je problematično, kao što slično zakonsko rješenje postoji i u Rusiji. Što se tiče kandidature, bilo je jasno da u vreme kada se Vuk Jeremić, čini mi se da je to bila 2015. ili 16. godina, kandidovao za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, naravno ne bi se ni kandidovao da nije bilo podrške Srbije. Ja mislim da je to tad bila greška zvaničnog Beograda, da je se u to upustio, ali, ne znam, drugačije je verovatno procenjeno, sa tim se svakako ne slažem. On se ne bi kandidovao bez podrške Srbije, to je svakako jasno. I mislim da su i Rusija i Kina na tom planu bili izuzetno pasivni, a već je bilo jasno u tom petom ili šestom krugu glasanja da Rusi neće staviti veto na izbor Gutereša i onda je Guterres izabran za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, što je takođe po meni manje bitna stvar. Ja pričam o političkoj ličnosti, neko ko je bio ovde na visokim funkcijama i neko ko se još uvek bavi politikom i iz tog razloga mislim da treba da se to nešto, to je nešto što treba da se komentariše u javnosti. Što se tiče Huntera Bidena, on je već mesecima u Americi glavna tema. Njegovo delovanje pre svega u Ukrajini, gde je očigledno bio upleten u razne neke poslove sumnjive prirode, da se tako izrazimo, ili koje mogu da imaju koruptivni karakter. A inače, što se tiče tog famoznog laptopa koji se spominje u vašem prilogu, na tom laptopu su inače pronađene kolekcije dečije pornografije i raznih nekih prepiski za koje se nije znalo da postoje sa nekima zvaničnicima i demokratske stranke, a posle takođe i državnog aparata, da li je to kongres, da li je to administracija predsednika, i to je nešto što je izazvalo veoma velike skandale u Sjedinjenim Američkim Državama. Inače je čovek u pitanju zavisnik od droge i neko ko je bio u ljubavnoj vezi sa udovicom svog pokojnog brata. Dakle, to je ličnost o kojem mi govorimo i o kome se radi. I to su neke zaista stvari koje su u Americi izazvale prilično veliki šok kada je od toga došlo, i normalno je da će republikanci kao protivnici Bajdenovi iskoristiti sve da nanesu štetu Bajdenu i administraciji Demokratske partije u Americi. Dakle, to je sasvim dobro, ali imamo sad situaciju, Trumpa su napali, odnosno što se tiče seks afere, između ostalog, tako je i krenulo. Pa presuđeno. Mislim, jeste presuđeno, ali između ostalog, to je krenulo, da bi se možda na taj način... Nije to krenulo, ni jedno ni drugo, ni jedna od ovih priča od juče. Dobro. Znači, priča o Hunteru Bajdenu isto traju godinama, koja je priča o Trumpu. One samo sada doživljavaju neko svoje finale ili neku svoju kulminaciju, jer su izbori 24. i očigledno postoji ideja da će jedan i drugi biti kandidati. Ako to bude, naravno, bilo moguće sprem njihovih unutrašnjih propisa, da u to ne ulazimo, ali to je cela ideja. I sigurno će u svemu tome ispravljati još jako mnogo stvari koje za nas, za našu unutrašnju političku raspravu, isto mogu biti interesantne, kao i stvari koje se dešavaju, ne znam, u Ruskoj federaciji. Ne se mi bavimo sudbinom sveta, mi se bavimo onim što je najvažnije za našu zemlju, ali postoje stvari koje i na našoj unutrašnjoj političkoj sceni, naravno, mogu da se komentarišu. Krajnje čini mi se legitimno. Uključenje. Halo, dobroveče. Dobroveče, Irena. O, dobroveče, dragine. Pozdrav za vas i za vaše goste. Što se tiče svetskih ovih koruptivnih, to je, mislim, ne bi njih komentarisao, oni su puni korupcije i kriminala na svetskom nivou i u Evropskoj uniji, evo, vidimo kolika je korupcija. Nego što se tiče naš i gospodinu Šešelju, dobro, on je mlad političar. Kod nas političari jedini oni ne moraju da imaju licencu, a svi drugi moraju, što se tiče toga. Što se tiče druge stvari, mislim da su naši političari svi istrošeni, svi, od pozicije do opozicije. Mislim, toliko iz stranke u stranku, iz afere u aferu. Znači, evo, neki dan je predsjednik rekao, progovorio, da kažem ono što možda svi vidimo i znamo, ali eto, da u svojim redovima zna neke koji su vozili auta kad su došli na vlast i šta su imali, a kako sad žive. Mislim, svedoci smo mi svega toga, ali bilo bi dobro da jednom vidimo neke sudske epiloge, a ne samo neke tako
periferne stvari i odgovornosti, poput Miškovića koji je uhapšen pa pušten itd. A zamislite na lokalu šta se radi. Mislim, možemo sad, ja ne bi ovdje licitirao ni imenima, ni iznosio podatke, ne. Nije to moj manir, ali to svi vidimo i znamo. Bilo bi fino kad bi se mi pozabavili ovdje unutrašnjom našom korupcijom, koju svi vidimo. Mislim, stvarno je volio bi... Da kažem, i vi sad zamerate što nema sudskog epiloga za bilo koji koruptivni... Pa, znate šta, ako neko ima platu od 150.000, a živi ko da ima 3 miliona, je li vama to upada u oči svaki dan ako se krećete? Mislim, evo ja neću navoditi imena, ne, to nije moj, to zna se ko, to država treba da radi. Neko sa 150.000, ako je poslanik, predsjednik opštine ili ne znam nekoje funkcije, ne može da živi. Znate, mislim, žalostno je kad pošten građanin vidi da čovjek živi kao da ima 3 miliona mjesečna primanja, a ne 150.000 zvanično. E sad tu bilo bi fino kad bi stvarno neko odgovarao, eto predsjednik je načao tu temu. Dobro, vidjet ćemo. Ali stvarno bi bilo red, eto volio bi komentari gospodina mlađeg Šešelja, a isto za njegovog oca, mislim svaka, što se tiče Haga, ja čovjeka, znači on je nevin ležao u Hagu, a sve drugo, mislim, istrošeni su i gospodin Šešelj. Mislim, i Vuk Jeremić, i Đilas, i sadašnja vlast, i Dačić, i mi znate šta. Imate ideju ko nov, evo, mlađe generacije, Aleksandar Šešelj. Da se preselimo. Pa znate šta, eto, nije problem, ali ima dosta mladih ljudi koji nisu okusili politiku, koji se, ali ne može da bude ni ono poslanik, poput ove narodne poslanice koja slika usne izbacio na Instagram, ljudi. Ajde malo i to da ozbiljimo i Narodnu skupštinu. Mislim, prosto, ili onaj gospodin koji je gledao Porniće, mislim, ljudi, mi smo nakazili sve. Kad kaže mi, ja ne isključujem ni sebe, sve krivim, verujte. Mislim, ali ovo je, da kažem, pogled, ja sam običan građanin. Običan građanin i verujte, znači, to je slika koju mi vidimo, obični građani. Kako vi vidite Srbiju i, ajde kažemo, srpski parlament? Hvala vam, Dragane, što ste javili. Ajde, Aleksandre, ja ću da krenem. Korupcija i između ostalog. Vezano za afere kod nas je zaista akutni problem to što mi imamo afere, a nemamo sudske epiloge. I to je zaista nešto što je neobjašnjivo. Vi kad uzmete predstavnike vlasti ili poslanike, oni bi mogli da vam kažu na pamet šta sve znaju da je bivša vlast ukrala, pokrala, nezakonito, šta je sve bilo, a da mi nemamo ni postupak, a kamoli sudski epilog u većini tih slučajeva. Đilas ovo, Đilas ono, postupak se nije uopšte nijedan pokrenuo po tim pitanjima. Ili kada bi se vratili na neke političke probleme koji ne moraju da budu koruptivni u smislu da je neko prisvojio državni novac, kada vidimo onu aferu prisluškivanje, to je bilo u novinama, to je bilo na televiziji, o tome se govorilo godinu i nešto dana, mi danas nemamo ne sudski epilog, nego mi nemamo danas ni postupak, ni da vidimo da se rasvetli politička podrška ili onaj koji je u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova prisluškivao predsjednika Republike. A znaju se detalji, koliko razgovora, sa kim razgovori i slično, a da ne postoji uopšte neko ko je okrivljen za to, da tužilaštvo uopšte ništa nije preduzelo povodom toga. Kako je to moguće? Nije se valjda samo to od sebe desilo, a da nije se reagovalo. Mislim, neverovatne stvari. Jednostavno, negde se čini da je poželjno u Srbiji da se u medijima ta priča i otvori i zatvori. A mislim da bi se rešio problem koji postoji u Srbiji, da nama trebaju sudske presude za te stvari. Nećemo da prejudiciramo da li je neko kriv ili nije, ukoliko postoji osnovana sumnja, ajmo na sud. Odnosno, ajmo da se pokrene postupak, da se to jednom već spreči. Što se tiče korupcije na lokalu, to je uvijek bilo prisutno i protiv toga se također treba boriti. Ali tu treba da se zaista dođe do osvešćivanja, pre svega ljudi koji u tim sredinama žive, koji treba da prate politiku, ko su kandidati, koliko su stranaka promenjali, koliko su dugo na vlasti, šta je to problematično, oni se ipak pitaju. Dakle, da se taj problem reši eliminacijom iz političkog života, a najbolja eliminacija je da neko ne pobedi više ko je predsjednik opštine i slično, ili da se kazna pokaže na izborima ukoliko je zaista neko sumnjiv ili ovakav ili onakav ili ko ne zaslužuje narodnu podršku. Što se tiče vlasti takođe, vlast ima taj manir
ova vlast je imala taj manir u prošlosti da preuzima bivše kadrove i da oni jednom sad preobuku dres, oni sad obuku naprednjački dres i onda kao da su oni počeli iz početka. Meni također što je zasmetalo. Naravno, politička kampanja je politička kampanja. U Novom Sadu se nedavno pojavio transparent na nekom od nadvožnjaka, valjda čini mi se, sad sam ja zaboravio njihova imena, ali uglavnom bili su bivši funkcioneri ovog POKS-a koji su bili direktori javnog preduzeća. Taj i taj lopovi, čekaj, tako su lopovi, ajmo u zatvor, ajmo iza rešetaka, što su oni na slobodi, ako su oni oštetili, ako vi znate da su lopovi, da su oštetili gradski budžet za toliko i toliko novca, zašto su oni na slobodi, o čemu se tu radi? Dakle, to je nešto što koristi se za, nepočinstvo se koristi za politički obračun, a uopšte nema sudskog epiloga što bi trebalo da bude u interesu svih građana Srbije. Dobro, ja moram, kako vam kažem, govorim i kao političar, ali sam u osnovi advokat. Dakle, pa sad mogu govorim i o stvarima i postupcima u kojima ja imam iskustvo, jer postoji nemali broj ljudi koje branim za to što su sumnjičeni za neka od koruptivnih krivičnih dela. I ti postupci se završavaju i mogu da vam kažem da u jednom broju postupaka su ti ljudi oslobođeni, ali su se postupci vodili, pravosnažno su završavani, to su i oni postupci koji su krenuli iz onog vremena, 24 privatizacije koje su sve procesuirane i naravno pravosuđu je potrebno neko vreme da to nisu mali ni dokazni postupci, ni mali broj okrivljenih i tako dalje, dakle mora postojati neka vrsta razumevanja za to. Ta ideja da će pravda da se desi instant od danas do sutra, to ne postoji nigde na svetu i suprotno je onome što predstavlja vladavinu prava i mogućnost da se neko kogode je u pitanju, a sad smo se mi se složili oko toga, postoji pretpostavka nevinosti pa u to kreće. Naravno da ljudima smeta ono što se zove lifestyle, pa neko ima lifestyle koji je daleko od bilo kakve mogućnosti, pošto naš narod je pametan, pa može proceni da li je neko mogao da zaradi i zavredi način života koji živi. I onda podozreva da je tu nešto sumnjivo. Svi mi koji smo u nekom momentu prolazili kroz priču, ne znam, da smo poslanici, prijavljivali smo Agenciju za borbu protiv korupcije, svi smo imovi. I ona je kontrolisana. I po ovom zakonu koji je donet, kontrolisana je detaljno. Ja mislim da je i vama to u prethodnom sazivu uređeno. Razumete? To jeste put. I vi morate da vodite račune i nije vam sve jedno za svaki deo svojih prihoda, za svaki svoj korak da uradite. I da se stvara svest, i Bogu hvala, kroz funkcionisanje svega toga se stvara svest, da vam nije baš prijatno, bez obzira da li ste u pravu i ubeđeni, kada kroz jedan takav postupak prolazite. Znači da znate da vam tu negde visi taj damoklov mač nad glavom. I ukoliko svi oni koji obavljaju javne funkcije, ili ne mogu to uvek da budu svi, ali najveći broj ljudi ima tu vrstu osjećaja, postoji neki damoklov mač mogućeg postupka, pa na kraju krajeva i onoga što je javno prozivanje. Ja sam protiv onoga što zove medijski krivični postupci. A to su postupci koji se vode u medijima, u kojima se neko i optuži i presudi mu se i sve ostalo. Zaista sam principijalno protiv toga. Pomenuo je Šešelj ovu priču, ne znam, prisluškivanje. Ja sam bio isto u nekoliko emisija. Znam da dobili smo informaciju da je policija dostavila neki izveštaj tužilaštvu i posle toga nismo dobili ništa. Pa to je stvarno nedopustivo u jednoj zemlji. To je stvarno nedopustivo u jednoj zemlji. Nevezano je za to ko je personalno predsednik. Vezano je za suštinu našeg, dakle, ustavnog sistema i njegovo funkcionisanje. I naravno da takve stvari ima. Ali sa druge strane, kada pogledate, i opet neću kažem, e, videli ste u medijima, ali vi zaista imate nemali broj akcija i protiv korupcije i protiv drugih vidova kriminala, neke se stvari pomeraju. Ja volim da se, kada u takvim stvarima govorimo, poredimo i sa zemljama gde verujem u čijem društvu želim da budemo, a to je Evropska unija i tako dalje. I kada govorimo o vladavini prava, pa koliko smo mi uradili sada unazad godinu dana da postoje sve pretpostavke da naše tužilaštvo i sudovi budu nezavisni. A oni su, dakle, ugaoni kamen onoga da ljudi imaju osjećaj da postoji vladavina pravda i da postoji pravda. To je sve proces. Ljudi naravno nisu zadovoljni. Kada neko radi, ima nekakvu skromnu platu i vidi nekoga ko je, zahvaljujući tome da je na nekoj javnoj funkciji, ono, doživeo neverovatan procvat.
Ali upravo je predsjednik i rekao da će biti sad obračunavanje sa tim. Ja vam kažem i kažem i u tom kontekstu. Dobro, okej, on je to pomenuo, ali mi sad pričamo u ovoj ljudskoj ravni kako to vidi ovaj naš, kako to vidi naš ono gledalac. Dakle, dok on, jer vidite, ne možete vi nikada izmeriti korupciju, ali postoji ono, ona se određuje prema onoga što se zove percepcija korupcije. Znači, kada jedan broj građana se izjašnjava o tome da li misle da u njihovom društvu postoji korupcija, pa da li je ta korupcija na lokalnom nivou, pa da li na nekom drugom i tako dalje i tako dalje. E, kada ti ljudi koji to posmatraju vide na koji način se identifikuje, pa neko kaže, ok, ja sam na vlasti, ali ne bežim od toga da negde u ovom sistemu postoji korupcija i hoću s tim da se obračunam. Prvo, ti ljudi za koje ja mislim da ne rade dobro svoj posao su korumpirani, da budu doviđenja, a onda naravno i da državni organi urade ono što je njihov deo posla i da dobijemo, naravno, epilog. I da dobijemo još jednu stvar. Kada je neko optužen za korupciju, pa budu medijski naslovi, pa bude, ne znam, u pritvoru. Jer kada je neko u pritvoru, onda svi veruju u ovoj zemlji da je on sigurno bio kriv. A kada imate nezavisno pravosuđe, onda na kraju izađe taj postupak. Ja bih voleo samo da kada neko od tih ljudi bude i oslobođen, da ti isti mediji izveste na isti način. Jer to je pošteno. Jeste. To je pošteno. Zato što svi ljudi, kogod da su i iz kojeg god miljeja da dolaze, imaju neke svoje porodice, imaju neke svoje živote. I o tome također treba voditi računa. Dakle, da, percepcija korupcije, ali kada u nekog uprete prstom, to je jedna stvar. Kada se to dešava u političkoj borbi, u političkoj raspravi, u kojoj je oštrina govora, posebno ljudima koji su činioci političkog života, mnogo dozvoljenija, to je sloboda govora. Ona to podrazumeva. I oni moraju mnogo više da trpe, a javni funkcioneri moraju da trpe najviše, što se tiče kritike i oštrine govora. To su neki, ne samo evropski, svetski, nego i naši standardi, koje smo za ovih 30 nešto godina demokratskog društva akceptirali. E, to je jedan par rukava, a postupak, onaj pravi, sad u ovom konkretnom slučaju krivični postupak, je nešto sasvim drugo. I o tome isto moramo da vodimo računa. Eto. Da, sad krivični, ali da ne zalazimo dublje po pitanju... Pa, zbog toga što sam probao da vam govorim neki način ono što gledamo. Ali onda zalazimo i u druge sfere. Halo, dobroveče. Poštovanje, dobroveče. Poštovanje, dobroveče, izvolite. Pozdrav za svo troje i celu Srbiju, moju ponosnu, milu. Takođe. Mlado dete, Aco, molio bi te... ja sam, da kažem, kolokvijalno seljak, ali mi šta smeta, Skupština nam je totalno unižena lošim govorom, ružnim rečima. Malo pre si upotrebio škartoj, ali ne može to da se kaže, drago dete, prevetač. Zašto to kažem? Znači da su sutra izbori, za te bi glasao. Tako da ti kažem, nemoj koristiti narod i unutrašnjost. Kako god visoke škole, znanje, kultura, lepota sazbora, govora ili ti laganja političkog. Ali trudi se da okulturiš i da pristojiš, unutrašnjost vapi za pristojnim političarom. Pitanje za tebe. Dok li će traje ovo naše prokletstvo i ovaj progon gde unutrašnje snage, zahvaljujući i pomoći strani, da li ima nade da se rode nove snage koje će na pravoslavnoj osnovi povesti ovaj, što kažu, srpski narod da se obožimo i umnožimo. Hvala na ljubaznosti, svako dobro svima želim. Takođe, svako dobro. Aleksandar pita. Pa evo, vezano za ovaj izraz, ja nisam hteo da se izražavam, što bi se reklo, neknjiževnim jezikom. Škart, to je stara srpska reč. Mislim, ona označava otpadnik. Dakle, ne znam zašto bi to bilo nešto što je posebno uvredljivo. Ja mislim da to zaista na narodski način iskazuje se u potpunosti o kakvim se karakterima radi. Jer ako znate, imate ljude koji su promenjali po 6-7 stranaka,
Možete vi da budete profesionalni pekar, pa da radite u jednoj pekari, pa da radite u nekoj drugoj, ukoliko su uslovi bolji, ili ukoliko ste lekar, pa niste zadovoljni platom ovde, zaposlite se negde drugde, ali znate, angažovanje u politici označava da vi zaista verujete ono što govorite. Ako promenite 7 stranaka, znači vi možete da govorite o čemu god, šta god vam stave ispred vas, vi možete da se pretvarate da vi u to verujete. A ja mislim da su to ljudi najgore vrste, zaista. Ako neko u stanju da promeni nekoliko stranaka različitih ideologija, dakle to nisu samo stranka A, stranka B, nego potpuno... Ideološki drugačije. Dijametralno suprotni pogledi na svet. To je nešto što je nezamislivo za nekog ko zaista ima neki princip, ima neko uverenje. Kako vi možete da tražite poverenje od građana na izborima, ukoliko ste danas pričate jedno, sutra pričate drugo, a juče ste pričali potpuno nešto treće? Kako vi možete da budete neko kome treba narod da ukaže poverenje i da bude neko siguran u vas da ćete vi, ukoliko pobedite, raditi ono što govorite, da ne se nećete opet predomisliti? A šta je to nego preletanje, nego potpuno menjanje pogleda na svet odjednom? Dakle, to je neko, to je pre svega pokazatelj koruptivnog karaktera. Dakle, neko ko je zaista vođen ličnim interesima, on gleda gde je njemu bolje, ide na tu stranu i ono što priča prilagođava s onim što je njegov trenutni interes. To je, nažalost, nešto sa čim se mi suočavamo u Srbiji, veoma je izraženo. Postoji to svuda, zaista. I u Americi, ako ima dve političke stranke, pa se dešava i da demokrata postane republikanac i slično. Svakako, da se razumemo, stranka je sredstvo. Stranka je sredstvo dolaska na vlast i sprovođenja svoje politike. Ali vaše držanje i ono što je vaše ponašanje mora da bude garancija da ćete vi, kada budete došli na vlast jednom, ukoliko se to dogodi, da zaista radite ono što ste govorili, što ste obećavali. I da stojite iza tih reči. Pa dakle, morate da imate nekakav integritet, što se kod nekih ljudi posebno, što nekim ljudima posebno nedostaje. Između ostalo. I ovo drugo pitanje što kaže, da li će se pojaviti neki novi ljudi? Ja ne znam, znate, novi ljudi nisu uvek garancija da će se stvari promeniti na bolje. Mi smo imali, evo sad pogledajte Crnu Goru, oni su, to je nama blisko zaista, došli su neki ljudi kao da su pali s neba, što kaže jedan od lidera Demokratskog fronta Milan Knežević, da su našli ministre na Facebook stranici Naši u svetu, što je onako duhovito, ali nije netačno. Tako da se pokazalo da su i to ipak nastavljači u ideološkom smislu starih tekovina. Dobro, ali možda vizualno, prosto u tom smislu, ja pričam narod kako to... Nije vizualno, znate, politička borba i izbori nisu izbori za mis i mistera, već za zaista nešto što treba da predstavlja politiku te zemlje u te 4 godine koliko mandat traje. Dakle, to je ono što treba da bude najvažnije. Ali očigledno da se narod vezuje za ličnost. U svakom slučaju, mi smo imali razne stručnjake iz inostranstva koji su dolazili isto tako naši iz sveta, pa dođu ovde, budu predstavljeni kao ne znam kakvi kadrovi, oni su ljudi sposobni, evo, došao odavde, došao odande iz ove neke kompanije američke. Ispostavi se da ili nešto propasti, ili ono što je, dakle, planirano ne sprovede, sve uništi, služi nekom drugom i izgubi se ovde glavom bez obzira da više niko ni ne zna ni gde su ni šta su. Ili su obično na nekim lukrativnim pozicijama sada u okviru tog nekog međunarodnog finansijskog sistema. Tako da nije to uvek garancija novi ljudi, naravno. Prirodni su procesi da se ima manje starijih, više mlađih ljudi uvek, ali to je nešto što ne zavisi uvek i nije mladost garancija kvaliteta. Pa ne, mladost treba da ima prednost, ako ima još nešto da kaže. Šalim se. Vidi, u politici postoje moje duboko ubeđenje dve vrste ljudi. Jedno su vernici, a drugo su korisnici. I ne možeš u političkom životu nikada to da proseješ, to niko nije uspeo. Jednu zemlju menjaju vernici. Dakle, ljudi koji veruju u ono što je program oko koga su se okupili. Korisnici su oni koji se nužno pojavljuju. Ređe kada si u nekoj dubokoj opoziciji, češće kada si na vlasti i kada oni tu neku svoju korist vide. Pa kada onda opet dođeš u opoziciju, opet ti ostane onaj hardcore što se zove, dakle oni ljudi koji veruju i oni
oni koji veruju da bez obzira na to u kakvoj se poziciji nalaziš, kakav je tvoj rejting i sve ostalo, ti nekog momenta i idući za programom i uverenjima za kojima ideš, nešto možeš da uradiš. Dakle, to je jedan nivo stvari. Drugi nivo stvari o kome smo pričali, ja zaista verujem da ljudi mogu da se menjaju. U tom smislu svojih opredeljenja. Menjao se Winston Churchill. Ono, i znači, to je promenio... Ne, a mogu ga završim. Aha, sad dobro, ja da probam. Kao stari, ovaj, kako se zove. Mislim, dakle, sam ja starija. Ne verujem. Ja sam najstariji. On je promenio u jednom momentu jednu političku opciju. Ali stvarno da ti 7 puta menjaš uverenja i da, ne znam, rikošetiraš kao autić u Luna Parku od jednog do drugog i da se opet rađaš na najnovim idejama, to fakat jeste malo problematično. Jer govori o tome da ti možda nemaš nikakve uverenja. Da si ti u stvari ono o čemu smo mi sad pričali, ja to kolekvijalno zovem korisnik. I da ni na koji način ne možeš biti vernik. E ako ti nisi vernik, jako teško možeš da ubediš neke divne, čestite ljude, da i oni veruju ono što ti veruješ i u što bi trebalo svi zajedno da verujete bi uradili nešto dobro. Jer govorimo samo naravno o ideologijama i programima i ljudima koji žele da urade nešto dobro. Ne onima koji su sa druge strane nekim ideologijama zla, koji vode jedan narod, zemlju, svet, kako god hoćete, u pakao i užas. I to zaista jeste tako. I sad tu je bilo, mi smo u našoj političkoj praksi i razvoju naše demokratije, koja ipak ne traje predugo. Za nas su sad sve ove godine i sve što je to proživljeno, sve to traje dugo, ali ovo je jedan demokratski sistem koji se gradi. Koliko mi imamo, kad smo imali prve izbore, imamo 33 godine, od kad smo prekinuli s jednopartijskim sistemom. To nije mnogo. Ti sistemi se grade, unapređuju, gradi se svest o demokratskom društvu u jednoj zemlji. Znate... A da li ta demokratija nama nije donela, polako, mislim, polako, loše? Polako. Ostalog. E, upravo sam to hteo. Znači, svi koji kažu nama demokratija nije donela ništa dobro, ja mislim da su u potpunom ono krivu i da je to potpuno pogrešan koncept. Jer to verovatno porede sa nekim sentimentom bivše Jugoslavije, gde mi možemo govorimo o svojoj mladosti, nekom lepom životu i svojom ostalom, a ne možemo da govorimo o tome da smo kao slobodni građani učestvovali u izboru naših predstavnika na jedan slobodan demokratski način i gradili jedan demokratski sistem. Da li se to sve potrefilo sa nekim padovima standarda, užasima, ratovima i svim onim što je se desilo od 90. godina? Da, jeste. Ali to nije razlog da mi sada imamo neku rezervu prema demokratiji ili o demokratskom uređenju ove zemlje. Naravno, svagde na svetu postoje rezerve, zato što i taj sistem nije savršen. I ne može do kraja, onako najistančanije, da svaki od naših želja i interesa kao građana bude reprezentovan. I onda mi to možemo da dovodimo u pitanje. I vi imate ono pad poverenja u demokratiju i demokratskim zemljama. I slažem se, ta rasprava postoji. Ali savršeniji i bolji sistem u kome ljudi mogu demokratski da izražavaju svoju volju, biraju svoje predstavnike, da budu na slobodan način predstavljeni, ne postoji. A da li ta velika sloboda nije nam donala malo i ekstremno? Mislim, neću da pokušavam da se ne vratim na nemile događaje od prošle nedelje, ali možda je ta sloboda tog roditeljstva, vaspitanja, jednostavno dovela do tog načina koji se reflektuje kasnije u društvu. Mislim, ja sam se sad uhvatila tog događaja, ali prosto kad pogledamo... Ja hoću da vam kažem jednu stvar. Prvo, zaista najdublje se osjećam sa svima onima koji su izgubili najmilije i hoću da vam kažem da kada pričamo samo o tome, možda bi fokus trebao da nam bude na ljudima koji trenutno su u bolnicama, a bore se za život. Naravno. I trudio sam se ovih dana, to sam vam i rekao, i ja da o toj, temi, da pričam, da o toj da. Temi ne razgovaram, naročito ne u kontekstu nekih dnevno-političkih stvari, zato što mislim da smo ovih dana imali i previše rasprava i previše ocena vrednosnih sudova, imali smo oni koji su pametni, najpametniji i tako dalje, i svi su znali zašto se nešto desilo, mm-hmm. zašto je pak nešto nije desilo, a mislim da smo na taj način samo preskočili da konstatujemo da se desio zlo i užas, da je u nekim ljudima zlo,
da su se desile užasne, užasne tragedije i da smo možda svi zajedno to trebali mnogo dostojanstvenije da učutimo. To je moje mišljenje. Da, da. To je moje mišljenje. Šta, hoćeš da se nadovežemo ili da imamo uključenje? Koje pitanje? Ajde, uključenje. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče. Poštovanje. Pozdrav vama i pozdrav vašim uvaženim gostima. Moram da kažem da sam zaista uživala u priči o vernicima i korisnicima. Odavno nisam čula da nas je neko tako lepo opisao i objasnio. I ono što bi mene interesovalo, zapravo mi je bilo zanimljivo, eto, da li vaši gosti da prokomentarišu prosto posle 27. maja, da li očekuju neke promene na srpskoj političkoj sceni i ukoliko da, kakve bi to promene mogle da budu. Hvala vam. Hvala. Evo, Aleksandre, promene 27. maja. 27. maja u kontekstu promene zato kongresa vladajuće stranke. Tako je. Pa, šta su nesumnjive činjenice jeste da je to najveća stranka u Srbiji, ima najveću političku moć, vladajuća je već dugi niz godina i ono šta oni odluče bi trebalo da bude i ono kako će naša zemlja izgledati u budućnosti. U tom smislu može da se očekuje da će do nekakvih promjena doći. Sad ja da tumačim izjave nečije od nekih funkcionera, da li je to i predsjednik Republike ili predsjednik vlade, mislim da je zaista to malo onako kao predviđanje budućnosti, kao astrologijom da se neko bavi. Mislim da je to neodgovorno i da bi bilo u krajnjem smislu netačno, i kao što je netačno i sve što može da se nađe u medijima povodom tih spekulacija šta će da se to dogodi. U svakom slučaju jasno je da stranka koja pobedi na izborima kreira politiku zemlje. I to je nešto što je... Da li se očekuju novi izbori? Da li vi očekujete? Ja mislim da će biti, mislim da su potrebni novi izbori. I mislim da bi trebalo zaista da Srbija bude jedinstvena pred velikim problemima koji su ispred nas i koji su zahtevaju pre svega ujedinjenje i tu zajedničku snagu kako bi se mi tim izazovima i problemima sa tim izazovima i problemima uspešno obračunali. Dakle, to je nešto što svakako će doći kogod bude bio na vlasti i mislim da je zaista potrebno oko nekih pitanja da postoji u Srbiji opšti nacionalni konsenzus kako bi se interesi odbranili. Kada pogledate neke zemlje koje imaju ozbiljne političke probleme dugi niz godina, kao što je, na primjer, Izrael ili neke druge, jednostavno kad se dođe do tih najvažnijih pitanja, tu nema rasprave. Mogu da se stranke zaista raspravljaju o raznim pitanjima, ali kada je u pitanju sudbina zemlje, mislim da zaista tu treba da bude ostvaren najviši stepen jedinstva, što mi često ne možemo da vidimo u Srbiji, i mislim da bi zbog toga bilo potrebno da se naprave novi izbori, pošto vidimo da stranke, nažalost, kod nas većina stranaka, pre svega opozicionih, ali ima tu i vladajućih, posmatra probleme pred kojima se Srbija nađe, ono što je zaista konkretno, kao prostor da se ostvari politički profit lični, odnosno partijski. Dakle, nema veze šta će se dogoditi sa Kosovom i sa onim što se sada traži od Srbije. Ajde da vidim šta ću ja sada da izvučem iz svega toga. To je nešto što smo mogli da vidimo i u ovih poslednjih nekoliko dana povodom ove užasne tragedije koja se u Beogradu dogodila. Dakle, neko posmatra taj događaj kao način da taj događaj bude u funkciji njegovog političkog profita. I zato se organizuju skupovi, pazite. Ja ne mogu da kažem nekome ko je došao na skup koji se održao pre neki dan u Beogradu kao običan građanin, nešto da je on sada tu došao da profitira ili da ne znam iz kojih razloga. Jednostavno, ovo što se nama dogodilo je velika tragedija i to je nešto što je nama bilo mnogo apstraktno ranije kad smo mi to posmatrali na televiziji šta se dešava u Americi, u Velikoj Britaniji ili u nekoj drugoj zemlji. Mi smo mislili da to kod nas ne može da se dogodi. To kada se dogodilo, jednostavno nisu mogli da se saberemo šta se tačno desilo i jednostavno ljudi ne znaju šta će, ljudi su u šoku i verujem da je većina ljudi koja je izašla na taj skup izašla jednostavno iz tih nekih poriva i iz tih stvari da jednostavno i to nešto iskažu.
ali vi imate političke stranke koji pokušavaju da u svoju političku borbu stave i to jednostavno reagovanje naroda u Srbiji povodom tih događaja, što je morbidno i što je nešto neverovatno i što pokazuje jednostavno kakvi su ti ljudi u stvari. I vi pokušate predstavite kao da je vlast. Možemo da pričamo o vlasti na razne teme, o njihovim i nepočinstvima i dobrim stvarima, i to je sasvim normalno u demokratskom društvu, ali reći da je vlast odgovorna za ono što se desilo prethodne nedelje, to je stvarno van svake pameti. I da je neko hteo to da se dogodi i da je namerno omogućio, to je zaista van svake pameti, i vidimo da se sa tim nastavlja, što je neverovatno nešto. Dakle, ljudi hoće da to stave u funkciju svojih partijskih interesa kako bi bolji rezultat ostvarili na izborima, što je jednostavno pokazatelj kako ti ljudi posmatraju svoju zemlju i građane svoje zemlje. I to je samo pokazatelj svojih ličnih interesa. Milane, eto, gledateljka je pitala da li se očekuju promene 27. maja. Da, to su stvari koje su, da, stvari koje su pitanje za ljude iz SNS-a i njihov vrh. Oni su, koliko sam shvatio, imali izbore onako na svim nivoima i u suštini se završa neki izborni proces unutar njihove političke organizacije, to je jedna stvar. Pa kada pretpostavljam to završe, onda će ići i najave vezane za ovaj narodni pokret, za državu sa idejama koje i Vučić izneo, i vidjet ćemo na koji način će to da se koncipira i deluje. Sigurno je da će se u Srbiji desiti izbori najkasnije, dakle na proleće sledeće godine, pokrajinski i lokalni, pa verujem da je onda nekako, ukoliko postoji potreba i ukoliko se odluči, dakle bude odluka pre svega, dakle vladajuća većina koja tu odluku može donese, onda pre svega opet SNS-a koji je nosilac toga svega. Dakle, da se onda ti izbori održe zajedno sa republičkim izborima, pošto republički izbori najavljuju. Rekao sam, onome svemu što je tragedija ispoštovanja zaista dubokog i iskrenog, ja neću ništa govoriti, stavljam u politički kontekst. Ono što moram da kažem, to sigurno ne može biti tema na kojoj neko treba da iznosi svoje političke zahteve. To je, upravo to hoću da vam kažem. I mislim da je to zaista pogrešno. Mislim da ne može da dovede do bilo čega dobrog i korisnog. Svaki građan ima pravo da se buni protiv nasilja i učestvuje u nekakvom protestu protiv nasilja. Ukoliko je to neka vrsta građanskog protesta, apsolutno imam razumevanje za to. Ali ukoliko neko to pokušava politički da artikuliše i ponovi praktično političke zahteve koje je imao po nekoj drugoj temi nekoliko meseci ranije, ja mislim da je to pogrešno. I mislim da to ne može zaista nikako biti tema u kojoj ćete pokušati bilo koji poen da ostvarite. Eto, i gledateljka postavila je pitanje, se pita promene, da li je to želja ili taj strah za nekim promenama, izmenama? Prosto atmosfera... Nisam razumeo šta znači želja, šta znači strah za promene. Želja, ako pita za promene, dobro, znači da nešto je nezadovoljna trenutno. Dobro. I da li će se desiti promene? I ako se dese, koje će promene biti? Pa gledajte, promene su nešto što ne mora nužno da bude loše, ali ne mora nužno da bude ni sjajno. Mislim, zavisi o kojim vrstama promene pričamo. Kada govorimo o onome što će se dešavati na političkoj sceni Srbije, a to je bilo pitanje gledateljke, pa ja ne verujem da će se posle sledećih izbora, koji će biti ili na jesen ili na proleće, nešto značajno u tom smislu promeniti. Ne zato što to sad govore neka istraživanja, nego zato što na onim temama koje su političke, odgovori koje daje kompletna opozicija nisu odgovori i predlozi koji mogu da animiraju veći broj građana. Dakle, čak i u varijanti u kojoj vi možete da napravite neki veći korpus koji bi bio samo protiv, i to je nekad u politici dovoljno, ali kada govorite o izborima, promjeni vlasti i tako dalje, morate da stavite i stvari koje su za. A kada pogledate sve one koji su protiv s jedne strane, pa onda šta je njihovo za i zašto su oni, vidite da su to stvari koje su diametralno suprotne,
nespojive i ne mogu da se dodirnu i u nekoj kritici ili da ne bude mnogo grublji odnosu prema vlasti, prema onima koji personalizuju vlast, Vučiću i tako dalje. To im je nekako fokus. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite, u programu ste. Halo. U programu ste, izvolite. Evo ovako. Znači, mi smo se večeras rasplinuli oko ove teme. Tema je mito i korupcija. Svuda, u svim zemljama, mito i korupcija je zabranjena. Samo u Americi je dozvoljena mito i korupcija. Kroz lobiranje, znači, generalno, svi, generalno, najveći protivnik svih država u svetu je Amerika. Generalno, kad Amerika nestane sa svetske scene i njeni sve zakulisane radnje kad budu otkrivene i budu prestale, tada će svima u svetu biti bolje. Borim se ne za izbore, ne za promenu vlasti. Promena vlasti, izbori kod nas neće doneti ništa loše. Mogu da jedan stepen ili poboljšati, ili srozati ovo što sada imamo. Verujte mi, dok se Amerika ne pomeri i dok ne prestane da postoji Amerika, biće još grđe nego sada. Biće još grđe nego sada. Evo vidite da su Šiptari, Albanci najavili da će da nas napadnu, da bi nam oduzeli Niš, Leskovac, jel vi vidite šta se događa? Pa nateraće ih Amerikanci da nas napadnu, jer njima treba novi Zelenski. Zelenski u Ukrajini gubi rat. Prvo je postojao, a rat Amerike je postojao protiv muslimana. Pa je onda u rat Amerika uvlačila muslimane protiv muslimana. Pa sada postoji rat pravoslavaca protiv pravoslavaca. Sad će Amerika uvoditi rat muslimana protiv pravoslavaca. Sad su na svetu najgori pravoslavci. Jel me razumete? Razumem. To dok Amerika ne bude uništena i to svetsko zlo dok se ne uništi, ovako će da se nastavi i bit će sve gore i gore. Ne samo nama, nego svim narodima na svetu. Šta mislite da će Šiptarima i Albancima biti lepo što će da nas napadnu? Ma neće, ali će biti naterani. Tako, ja se izvinjavam, izvinite, molim vas. Ništa, svako dobro, svako dobro. Prijetno, prijetno. Aleksandre, se nadožemo, evo. Čuli smo gledalca, ali malo je... Naravno, postoji još staro načelo poznato iz vremena starog Rima, što je dozvoljeno Jupiteru, nije dozvoljeno volu. I tako se Amerikanci od nekada ponašaju, jednostavno oni su najmoćniji na svetu i dok su oni najmoćniji, za njih važi jedna pravila, a za druge zemlje važi potpuno druga, onakva kakva su u skladu sa američkim interesima. To znači kod nas nešto što je prisutno, kod vas može da bude zabranjeno kako mi to vidimo. I imali smo jednu izjavu koja mnogo govori nedavno od jednog predstavnika Evropske unije, Josepa Borela, koji je rekao, otprilike govoreći o Evropskoj uniji, kako je to superiorni način života, mnogo moćna i lepa organizacija i slično, kako je Evropska unija jedna bašta, a gde je sve ostalo van Evropske unije u stvari jedna džungla. I kako onda može da bude isto nešto što je za baštu i nešto što je za džunglu. To govori dosta o tome šta oni misle zaista i kako se oni ponašaju. Često nešto što je kod njih zabranjeno od strane Evropske unije se u Srbiji baš i forsira. To smo mogli da vidimo kod onih različitih izjava i zaklinjanja u teritorijalni integritet. Kada oni sada bi sve uradili za teritorijalni integritet Ukrajine, a jako im je bilo stalo da naruše teritorijalni integritet Srbije. I to je zaista nešto što u mnogim segmentima društvenog života je prisutno. A ovo što se oko Kosova i Metohije i što je rekao ovaj poslanik u takozvanom kosovskom parlamentu, mislim da je on poslanik neke opozicione stranke, mislim stranke Ramuša Haradinaja, kako su Šiptari spremni da napadnu Kuršumliju, Rašku, Niš i neka druga mesta u centralnoj Srbiji, mislim da je zaista to pucanje iz prazne puške. Naravno, cela ta problematika oko Kosova i Metohije i ono što se nama dešava nije zato što su Šiptari mnogo jaki i moćni
i u stanju da ne znam šta sve urade, već isključivo što iza njih stoje Amerikanci. Pa čak je i Haradina u jednom trenutku rekao kako Kosovo, takozvano, nema svoju spoljnu politiku, njihova spoljna politika su Sjedinjene Američke Države. I to je pre svega i poruka za nas. Dakle, iza nas stoje Amerikanci, sve što mi radimo ima američku podršku. I to je simulacija države, to što postoji danas na Kosovo i Metohiji, i to nije država, naravno, u pravom smislu reči, pošto se sve najvažnije odluke ne donose u kosovskim takozvanim institucijama, već se donose s polja. I to je bilo očigledno jako kada su Amerikanci smenjali Kurtija poslednji put, odnosno u prvom mandatu kada je on izabran za premijera takozvane kosovske vlade. Jasno je da ta kvazi država postoji isključivo zbog američke i zapadne podrške. Onda kada to ne bude bio slučaj, neće postojati ni ta država, i to je nešto što smo mogli da vidimo i u raznim primjerima kako su se te veštačke organizacije raspale kada su se Amerikanci povlačili iz Afganistana. Oni su imali instaliranu nekakvu grupaciju ljudi, predsednik, predsednik skupštine, predsednik vlade, ministri, poslanici i sve ostalo, što je potrebno za taj vizualni prikaz neke državnosti. Imali su izbore koje su organizovali redovno u Afganistanu pod američkom okupacijom, na koje je izlazilo oko 800.000 ljudi da glasa, a u Afganistanu živi više od 37 miliona ljudi. Ta vlada i taj predsednik, poslanici i svi ostali su se povukli iz Afganistana pre Amerikanaca. Dakle, američki avioni su još bili na aerodromima u velikim afganistanskim gradovima, dok je cela ta vlada, koja je navodno bila legitimna, međunarodno priznata, pobegla iz Afganistana. Dakle, to je nešto što pokazuje, u stvari, ne samo to da je to sve veštački, već da je to sve jedna lakrdija. Dakle, to jednostavno nije nešto što je ozbiljno. Također, mislim da nama ne preti velika opasnost od albanskih separatista i terorista, već isključivo od onih koji ih na to huškaju, jer jasno je da sutra, ukoliko bi došlo do ulaska vojske Srbije na Kosovo i Metohiji, ne bi to bio sukob sa nekakvom terorističkom organizacijom u šumi, već bi to predstavljao sukob sa vojskom Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, to je ono što kako Šiptari to vide i zbog čega su spremni na sve te provokacije koje se našem narodu nažalost dešavaju na svakom nivou na Kosovu i Metohiji. Mi treba da ostanemo čvrsti i jedinstveni po tom pitanju i naravno ne smemo da dozvolimo da Srbi budu na Kosovu i Metohiji ugroženi, da im se ponavlja Oluja i neke slične stvari. Ali treba da imamo i u vidu i odnose snaga i da budemo strpljivi, da budemo pametni, da ne dođemo u situaciju da mi odustanemo od naših prava po pitanju Kosova i Metohije, a onda ćemo sačekati povoljnije okolnosti za rešavanje naših velikih teritorijalnih problema. Milana, evo, čuli smo gledalaca koji smatra da je Amerika veliko zlo. Dobro, ja mogu da razumem emotivne reakcije. Ljudi na njih imaju pravo, jer svaka imperijalna sila, pa dakle i Sjedinjene Američke Države, je u svojoj istoriji dala mnogo argumenata da ljudi takve zaključke izvode. I sve one koji su bili velike sile, to nisu samo Sjedinjene Američke Države, ovog momenta i Ruska federacija, dakle, negde po definiciji, nažalost, ugrožavaju interese nekih manjih koji su njima suprotstavljeni. E sad, mi smo imali različite odnose istorijski s Sjedinjenim Američkim Državama. I da podsjetim vaše gledalce, makar one koji ne znaju, da postoji samo dve strane zastave koje su se vijorile na Beloj kući. Znate, jedna od njih je srpska zastava. Zbog poštovanja za sve ono što su naša vojska i naš narod u Prvom svetskom ratu doživjeli i preživjeli kao naši saveznici. Bili su on saveznici i u Drugom svetskom ratu. Da, radili su i stvari koje su užasne, kao što je savezničko bombardovanje Beograda po onim, kažu, zahtevima Broza i nekih ljudi iz komunističke partije. I to su užasne stvari, užasne žrtve, užasne tragedije, gore čak neko one koje se desile od nacističkog bombardovanja 6. aprila. I s druge strane, oslobodila nas je onda Crvena armija, donela je na svojim leđima jedan sistem koji nije baš bio sjajan i nije baš da posle toga nije stradalo 60 ili 70 hiljada ljudi u ovoj zemlji bez suda i bez ikakve krivice. Dakle, to su velike sile. Mi možemo da želimo, ali onaj deo koji je vrlo važan, mi moramo sačuvamo ovu zemlju. Ona je biološki iscrpljena, jer nas je sve manje svake godine, a da bi gradili neku
uspešnu zemlju, moramo da je gradimo za nekoga ko će dođe i u njoj živi, pa moramo se posvetimo tome. Moramo se posvetimo ono što je naš ekonomski razvoj, imamo ekonomski rast, ali on mora da bude i veći i značajniji, a to je moguće samo u saradnji, pre svega, sa zemljama koje čine Evropsku uniju, Sjedinjene Američke Države, jer su oni ovde realno najveći investitori. Naravno da treba sarađujemo i sa svim drugim zemljama, kao što je Narodna Republika Kina. Naravno da treba vodimo računa o svojim interesima kada su naše odnosi sa Ruskom Federacijom u pitanju. Ali prema onome kako se svet sada pomera i deli i to gde će ta gvozdena zavesa padne, ona će pasti negde u Ukrajini, na teritoriji Ukrajine, i podelit će za dugi niz godina i sfere uticaja i ponovo napraviti neku novu vrstu hladnog rata. Mi moramo vodimo računa o našim interesima i moramo vodimo računa o tome, dakle, da preživimo. Da li su oni bili i bivali svetski hegemon? Da, jesu. Da li imaju svoje interese i da li pronalaze da u svakoj zemlji na svetu njihovi nacionalni interesi mogu budu ugroženi, pa da to onda nekom čoveku može da bude prilično daleko. Da li su oni u unutrašnjem smislu demokratska država? Da, jesu. Da, jesu, sa problemima demokratije koje imaju i mnogim unutrašnjim problemima. Da li ste mogli da zamislite da u Sjedinjenim Američkim Državama, nekom javnom mestu ili televiziji, pre nego što su krenuli u invaziju na Irak, neko dođe i kaže da je protiv toga i da oštro bude protiv toga? Da, može. Ja sam bio i to govorio. Zato znam i mogu da svedočim o tome. Zato što sam im pričao o iskustvima naše zemlje. Koliko god ja želim da mi budemo deo tog sveta, ja sam tada govorio sam nekim mladim ljudima o našim iskustvima i o tome da morate da iscrpite sva sredstva pre nego što krenete u nešto tako. Da li to možete zamisliti u Ruskoj Federaciji danas? Ne, ne možete. Da li se to mogli zamisliti pre ovog rata koji su poveli? Ne, ne možete. Jer svako ko bi rekao tako nešto je vrlo, vrlo, vrlo surovo stradao ili je vrlo, vrlo surovo uhapšen, kažnjavan i tako dalje, i tako dalje. Ali oni jedni drugi imaju samo svoje interese. A mi ovde govorimo o tome šta je naš nacionalni interes. A naš nacionalni interes je da ova zemlja opstane, da ova zemlja napreduje, da ima što veći broj dece, da ljudi i deca koja se tu rađaju vide perspektivu da u njoj ostaju. I zato, naravno, svi mi koji se bavimo javnim poslovima, politikom i tako dalje, moramo biti bolji, moramo biti ubedljivi i moramo biti odgovorniji. Jedino tako ćemo svi zajedno sagraditi još mnogo bolju zemlju. I napraviti bolju budućnost za naše pokoljenje. Halo, dobroveče. Ja sam profesor engleskog jezika i pedagoške psihologije. Hvala vam što mogu samo nešto malo da... Izvolite, u programu ste. Hvala. Malo da kažem, ja nisam politički obrazovana, nego onoliko koliko pratim, evo. Slobodno pričajte, slobodno pričajte. Da, mislim da treba da sačekam vas. Evo ovako, ja imam konkretne neke predloge i... Problem koji me muči sve ove dane, slušajući, prateći sve na mediju našem koji pokazuje, niko nije rekao da problem nije od vrha i politike. Globalno je u cijelom svijetu promjena, naravno, sa svim telekomunikacijama, tehničkim pomagalima, ali ono što je najbitnije, niko ne priča da ovaj narod polazi od djeteta, da onog što treba da vodimo računa, da promjerimo čak i reformu škole, za to sam, da se iz temelja gleda gdje je problem. Krajnji cilj ovaj koji se desio sada sa ovim djetetom koji je napravio ovu tragediju, kako nije bilo moguće da već od početka se prati i vidi dijete da nije, ako ništa nije socijabilno, ajmo neka i jeste to. Problem je neki morao biti pokazan. I šta se dešava u našim školama? Dešava se to da kad se desi nešto, onda se ide psihologu koji je ocrnjen pred svom djecom i smatra se da je on krajnji sudija, a posle njega dođe policija. To nije rješenje. Psiholozi treba da budu ljudi povjerenja, treba ih staviti u učionice, a ne u kancelarije. I ono što želim reći,
savjet roditelja jeste pozitivno, ali mislim da najmanje jedan put mjesečno trebaju povezati roditelje, škole, školu i djecu zajedno, razgovarati iskreno i otvoreno, bit će manje laži, manje strahova. Djeca se plaše, em profesora, em psihologa i roditelja. Šta mislite, šta možemo drugo očekivati kad je ulica najveći faktor u vaspitanju djece? Imam još jednu molbu. Izvolite, recite. Nastavnici koji su spremljeni i učitelji koji su najbitniji u razvoju djeteta i razvoju njegove ličnosti, ne bave se dovoljno, po mom mišljenju, nedovoljno. Radim cijeli život u prosvjeti, od evo do penzije i preko, još uvijek radim. Divno. Ja nisam vidjela da su stručnjaci iz oblasti koji ne studiraju filologiju ili učiteljsku školu, oni da, učitelji imaju jedan semestar ili dva pedagogije. Profesori koji su stručni u tehnici ne mogu predavati u školama ako nisu završili bar jednu godinu metodike i pedagogije. Oni intuitivno predaju i posmatraju djecu kao stvar. Vjerujte mi, ovo je istina. Djeca su nezadovoljna, nezainteresovana. Autoriteti su potpuno propali u našim školama. Prvo i najvažnije je da se zaista organizuju skupovi roditelja, djece, psiholozi, da ih se prati. Nisu se rodili razbojnici, nego ih stvaramo. Hvala vam što ste se... Mi nalazimo, samo još ovo završavam, mi nalazimo krivce u cijelom svijetu, od Amerike pa do dalje. Ma što ne pogledamo kod sebe? Mi režemo glave, mijenjamo ministre. Pa nisu oni krivi, nego od početka, molim vas, sistem škole nije u redu. Niti se bavimo djecom. Hvala vam. Hvala vam. Ajmo kratko, da evo... Vezano za ovo što se dogodilo u osnovnoj školi, što je u Srbiji stvarno nezabeleženo i zato što mi nemamo, hvala Bogu, naviku na tako nešto što postoji u nekim drugim zemljama, nas je to toliko više i pogodilo. Jednostavno smo mi šokirani da je ovo kod nas moglo da se pojavi. Ali mislim da ne možemo da kažemo krivo je to i to ili krivica je ovde ili ko je odgovoran sad na sve ovo. Gospođa kaže obrazovni sistem. Naš obrazovni sistem mnogo lošiji nego neki zapadni ili neki istočni ili bilo koji drugi, pa mislim kakav je obrazovni sistem u nekim zapadnim zemljama gde je ovo malte ne svakodnevnica, ali ako nije svakodnevnica, u svakom slučaju je zaista često se ovako nešto slične, neke slične stvari dešavaju, da ne pričamo o terorizmu koji je rasprostranjen širom sveta. Mislim da ne treba da upiremo prstom da krivo je ovo, krivo je ono, nama treba mnogo više svesti. Nama treba mnogo više razumevanja, pre svega za našu decu, i nama treba mnogo više komunikacije. Očigledno toga nije bilo u nekim konkretnim slučajima, pa je ovo sada eskaliralo na ovaj način koji se sada desio. Mislim da to treba da bude, ako možemo da kažemo, pouka iz ovih dešavanja i da bi to bila najbolja mera prevencije. Ja mislim da, što se tiče ministra aktualnog, odnosno bivšeg ministra prosvete Ružića, ja mislim da je on katastrofalno radio svoj posao. On je drugi put izabran za ministra u vladi, ali ne mislim da je on za ovo odgovoran. On je odgovoran za mnoge druge stvari i propuste u našem prosvetnom sistemu, ali zaista mislim da on za ovaj konkretan slučaj apsolutno ni na koji način nije odgovoran. Da, ali stalno spominjemo decu, naravno, ne trebamo da zaboravimo decu Ribnikara, ali tako da mislim, i Mladenovac je nekako... Pa dobro, to se dešavalo, te stvari su dešavale ranije u Srbiji. I mislim da ova kampanja nije nešto što je također pozitivno, što se vidi sa vlasti. Da, mislim da u redu je nelegalno oružje. To je krivično delo, držanje nelegalnog pištolja ili puške ili bilo čega drugog, to je krivično delo. I mislim da je ta kampanja podizanja svesti o tome i da se oružje koje nije legalno vrati, odnosno da se preda u policiju, da je to nešto pozitivno. Ali sada... Tražiti sada rešenje u tome da će da bude ne znam koliko dozvola, da će se oduzimati ljudima i sa dozvolom ili da će biti ta procedura mnogo komplikovanija, pa znate, nije do sada oružje prodavano na pijacama i nije ni nešto posebno u posljednjih nekoliko godina se povećao broj
legalizovanje korisnika, nego vlasnika oružja. Dakle, to je nešto što je bilo i ranije u Srbiji i sada je tako. Mislim da također nije osnovni razlog u tome zbog ove tragedije. U svakom slučaju, malo treba da svi povedemo računa više o sebi i mislim da pokažemo jedni prema drugima mnogo više empatija, pre svega prema svojoj deci. Milane, eto za kraj, da uvežemo i gledateljku. Dobro, dakle, prvo, nama se desilo zlo, tuga i užas. I moramo da shvatimo da u nekim ljudima postoji zlo, ono se javi i da ne postoji ma niko drugi ko je kriv za to zlo koje se ispoljilo i užas koji se desio. I mi, čini mi se, imamo te i takve situacije. Ne zato što pričamo o tome da bilo ko treba da bude aboliran. To je, ljudi, prosto zlo. I sve ono što znamo, a da ne tumačimo opet stvari neodgovorno iz onoga što znamo iz medija, to je to. Šta mi kao društvo možemo uraditi? Možemo uraditi mnogo stvari. Recimo, smanjenje granica krivične odgovornosti na 12 godina. Apsolutno. Apsolutno za raspravu. Da li će od 12. do 14. godine biti nešto što postoji kao pretpostavka moguće krivične odgovornosti, pa će za svakog pojedinačno utvrđivati da li on može biti krivično odgovoran. Ali pretpostavka i mogućnost mora postoji. I to za, naravno, najteža krivična dela. Jeste konvencija Ujedinjenih nacija koja govore o pravima deteta, govore ta granica ne treba se spušta ispod 14 godina. Ali postoji mogućnost da se to uradi. I o tome u ovom društvu treba da se diskutuje. Predlozi Saveta roditelja te škole, ja sticam okolnosti u Savetu roditelja jedne škole, bavio sam se 2 godine, godinu i po dana obrazovanjem u Novom Sadu. I organizovali smo tada veliki broj edukacija o internet nasilju i stvarima, to je bilo pre 10 i više godina, i dolazio je jedan broj roditelja, koji nije mali, ali odnosno na ukupan broj roditelja, to ipak nije bio dovoljno ono veliki uzorak. Dolazilo su i deca. Imali smo neka, ajde da kažem, eksterna predavanja i razgovore ljudi, psihologa i svih onih koji nisu iz škole. Zahvaljujući tome, između ostalog, je otkriven jedan veliki slučaj pedofilije, kao što znate u Novom Sadu, jer su došli ljudi koji su iz doma zdravlja i savjetovališta i tako dalje, razgovarali su sa decom. I nisu bili tu ti ljudi iz škole. I dete je dobilo neku vrstu poverenja da razgovara sa nekim od njih i otkrilo jednu stvar koja je užasna, koja je kasnije procesuirana i tako dalje i tako dalje. E sada, kada imate sisteme kao što su škole, i ja imam veliko poštovanje za prosvetne radnike, svim novima, moji roditelji su profesori univerziteta u penziji, i zaista poštujem sve ljude koji rade sa decom na svim nivoima. To je jedan vrlo važan posao. Ali kada govorimo o školama, moramo u tom smislu biti otvoreniji. Dakle, ne postoji mali problem koji ćemo gurati po tepih. Nijedan problem nije mali. To je ovo što ova gospođa rekla. I moramo da mu posvetimo dužnu pažnju. I nije strašno ako smo imali u okviru svoje ustanove neki problem. Sada ne govorimo o ovim tragedijama, ali neki problem. Hajde da se s njim suočimo. Hajde da dođu ti ljudi, kao što su u savjetu roditelja ove škole rekli, dakle, neki ljudi eksterno koji će razgovarati sa decom, da čujemo ljude koji su van tog sistema s kojim se deca sreću. Ne zato što u njih nemamo poverenja, nego prosto da vidimo da li možemo dođemo i do nekih drugih zaključaka. Mislim da je to vrlo važno. Kao i još neke stvari koje su predložene, na koje stvarno mislim su dobre i mogu u perspektive da budu delotvorne. Vi ne možete dođete... Moram da vam kažem još jednu stvar. Dakle, pitanje vezano za oružje, njegovo legalno posjedovanje, pregledi psihološki, ti vanredni i tako dalje, da, uvek. Ljaga na sve one koje su imali i imaju legalno oružje, ne. Ja sam protivnik oružja. Imao sam ga samo dok sam služio vojsku. I ono, imam odbojnost prema njemu. Postoje ljudi koji po svim zakonskim osnovima mogu da ga imaju. Ali da ga jednako tako i čuvaju, i da jednako tako, bez obzira da li idu lovim ili imaju oružje kod kuće,
prolaze u nekim fazama i ono neku vrstu psihološkog pregleda, jer svi se mi menjamo. Ja nisam danas isti čovek kao što sam bio kad sam imao 27 godina. Ono što kažu naše bake, potrošeniji sam. Ne znači ja sam ono psihički još obolao i tako dalje. A i to nije strašno. E i to moramo kažemo, to je žena rekla. Ti kad ješ kod psihologa, ne znači si lud, kao što to oni narodski govore. To nije strašno, to je okej. Ako imaš problem, treba se s njim suočiš da sebi pomogneš. I svi oni koji znaju da ideš kod psihologa i psihijatra, ne treba da te osuđuju. Nego da nauče, tako je, nego da nauče da ti budu podrška na tom putu da nađeš ponovo tu vrstu duševnog balansa, a ne da te ono osuđuju i da govore da si ne znam ja šta, što takođe kod nas u jednom delu društva i naše svesti nažalost postoji kao sramota, nevezano za to na koji način su ljudi obrazovani ili nisu. Hvala vam, moramo da završavamo. Hvala gledalcima, ostanite u Studio B, sledeće vesti u 21, a mi se vidimo sledećeg utorka. Prijetno večer.